I meni je sve jasno. Šta se radi, kako? Kad sam videla, ja kad sam videla sinoć neke stvari, meni je sve jasno. Šta se radi, kako? Uvijek je bilo nepravda. Za šta? Oni su zamenljivi, ali ja malo deša. Ja sam reality zvezda. A oni samo za jednu sezonu, više nisu ni zanimljivi. Ko će gledati slobodno na sledeći sezon? Niko. Pa možda oni ne žele više da ulaze. To je njihov govor, ne zanima me. Pošto oni ucenjuju, ja nikog ne ucenjam. I ne uslovljavam. Ja znam što sam potpisala i gde sam došla. Vidi nam papu učinu. Ja sam se učinu raspatala jer je šest, znam da je duša na šest, da prila svaki šest. Ja kad znam da prošao šest, ja da ko ujebate mi se... Čuti, Karola, neće spavati. Imaće psihičku totogu, kao što sam i ja imala. Jer kad sam rekla sinoć za to, odmah sam dobila povratne informacije da šmrčam kokain, da sam u onom realitiju dobro i belo da šmrčam. Da ne znam ko mi je dete napravio, da nosim kopile, da sam bolesna, da imam 12 dijagnoza. Odmah su pustili na zvučnik tvoj razgovor. Pa eto, vidiš. To nije nikad. Pa nikad.